Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u još jedan videoklip na Milika kanalu, htjela sam da kažem na Vlogmas kanalu, na Milika Vlogmasu, whatever. Kao što vidite po naslovu, danas mečujem kafe i outfite sa svojim multiple personalities. Ako nije očigledno bilo do sad, blizanac sam u horoskopu. Eto, danas se malo opuštamo uz modu. Ja volim modu. Nije baš ni ja da se kopčam na leđa, volim ja ponekad onako malo da se poigram sa svime ovime. Pa da uvijek ja tu ispletem neku priču i tako ste vi došli u ovaj videoklip gdje ćete dosta, pored svega ostalog, i saznati o meni. Ja sam poprilično dobro promislila ove svoje ličnosti i dala sam im imena koje mislim da će stvoriti jedan onako transfer blama, znate, koji ćete svi vi da osjetite, ali to nije važno, mislim, jer ko vas tera da gledate ovaj vlog. Tako da, hajde onda da prvo pređemo na prvu kafu i da pređemo na prvu moju ličnost, a to jeste Mica Diskrecija. Biće okej, biće okej. Neće biti strašno, brćo. Ko je Mica Diskrecija? To je osoba koja pije domaću kafu. Domaća kafa je ona koja se uvek nalazi u kući. Dakle, uvek. To je kafa koja se nalazi u kući kada nema espresa, kada nema kapsuli za Dolce Gusto, kada nema Nescafe, kada nema 3 u 1, kada nema ničega. Znači, domaća kafa u kući se uvek nalazi. Diskrecija je jedna onako osoba koja je u velikoj pripravnosti. Još ću kažem, to nije toliko pozitivan deo mog životnog delovanja. Znaš, to su uglavnom momenti kada sam ja, evo što sam ovdje napisala, malo depresivna, kada sam emotivno ravna linija, ali na dnevnom nivou pizdim na sve. Kada sam malo onako nadrmdana, znaš, ali također hoću da se mazim stalno. Tako da veliki je problem, znaš, poprilično sam onako hot and cold i to je to neko stanje pripravnosti u kome ja osjetim da nemam dovoljno energije ni za šta, pa ni da ujutro se podignem iz kreveta i dođo smo do tih outfita i do te kafe. Kada uđem u kuhinju, onako kada nemam energije ni za šta, ja ću da posegnem za domaćom kafom. Mislim, baš što volim ja da posegnem za njom i ovako kada mi je lepo, pogotovo u društvu. Međutim, kada sam sama i kada stalno kuvam domaću kafu, znači da imam mnogo obaveza, ali mnogo, mnogo, mnogo obaveza i da sam opterećena tim. I prvi outfit će biti ovaj outfit u kome me već vidite. Ja sada kao prava, ne znam kako bih sebe nazvala iskreno u datom trenutku, kao prava Mica Diskrecija, jel te? Imamo jednu dobru mušku trenerku. Ovo je muška trenerka, ona je išla namenski kupila, znači nije ovo to što vi mislite. Ne, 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 nikad. A onda mi je apsolutno bilo jasno zašto žene ne nose muški donji deo trenerke i gdje ovaj sve ima višak materijala koji nama ne treba. Nego što sam je kupila bez da je probam. Kupila sam je u jednoj od onih radnji, znate one radnji što prodaju onako veoma dobru pamučnu garderobu i ona je i dalje crna posle toliko vremena. Veoma sam ponosna na ovu trenerku i nosila sam je u različitim situacijama, pogotovo tokom svojih dubokih depresivnih epizoda. Gore imamo jednu od mojih omiljenih majica, ona je iz prodavnice čije ime uopšte ne želim da govorim. Reserveda. Iz rezervda. Znači, what the fuck does that mean? Sve u svemu, bitno je da na njoj postoji neko žaljenje. Ovdje piše cardio iz hardio i to samo pokazuje da sam ja jedna mrzovoljna osoba koja ima problem. I želim to da stavim ljudima do znanja. Ona je crne boje, sve je crne boje, zato što se sama kafa je crna i logično ja sam sve to onako pametno uvezala. Veoma sam ponosna na sebe. Kada želim da se osjetim malo više onako put together u ovom outfitu, ja uzmem i onda uvučem. Ne znam zašto, ali to mi daje tako neki onako boss ass bitch vibe. Ali kao i dalje depresija. I dalje depresija, ali opet si u fazonu, ja vidim, imam figuru. Psihički onda onako lijepo podignem. Odlična stvar kod ove trenerke jeste što ima... Pa možeš da zguraš ovdje što god ti padne na pamet. Bolju za životom sigurno nećeš, pošto je nemaš. Ako mi treba GoPro, skinem sa ovog. Ne možeš ono uz minimalni trud, mislim, izgleda jako ružno i pogrešno. Koga briga. Bitno da ovo nisam stavila. Prva priča jeste da bilo koja šoljica za kafu, pošto nemamo energije da sad biramo neku specijalnu, ide uz ovaj outfit. I jako je bitno da trenerka ima džepove, da možeš stalno ovako po kući da visiš ovako, smoren. Naravno, treba da bude nešto udobno, logično, gdje možeš onako da se ispresamitiš od nervoze. Moraš humorom neke stvari da izbaciš iz sistema, to je tako okej. Mica Diskrecija ima i svjetlu stranu, koju ću sad da vam pokažem. Imamo the bright side. Treba mi 2 minuta. Morate svjetnim ko Gandalf kad je izašao iz one šume.
Ne, sva sreća pa se snijeg otopio sa prozora, pa imamo svetlosti. E sad ovdje već molim malo, znaš, onako da pustim, pošto sam ja nevina deva. Isto, bilo koja šoljica za kafu. Kafa ti je crna, duša ti je crna, ali ti outfit nije. Sasvim je moguće da nađeš varijantu u kojoj ćeš se osjećati ekstra prijatno. Ova bijela trenerka je inače iz H&M-a, dakle propala je veoma brzo i nisam zadovoljna, s obzirom da sam je platila 2200. Ovaj džemperak koji je bukvalno presladak, kupila sam ga u Kotonu, bila skoro nešto 50% sniženja. Ne lepi se od. Znači kad se oznojiš možeš da se osušiš, što je veoma bitno jer ne želiš da budeš i depresivan i znojan. Znači u ovome možeš i da se slikaš za Instagram, a da izgleda kao da je to tvoje normalno mentalno stanje. Da li sam bila dovoljno jasna? Ja mislim da jesam. I mene također mnogo nervira kod ovih trenerki. Vidiš ovo što se stvori? Vidiš ovo? Znači ona kad se optere, ona bude normalna možda 2 sata. Sada namislim kosu. Ko će, znaš ono kad se na Instagramu slikaju, ček. Pa gledaj kako si stajliš, brate. Znači ono, baš je ono Pinterest like, razumeš? A o, raspa sistem. To sam ti rešila. Damo malo layeringa. Trenerka i kaput. Da li podržavam? Pa iskreno kažem, totalno sam indiferentna. Znači ono što te vozim. U suštini, posmatrano, ovo će sve onako da izgleda, ti si to namjerno htjela. Znači ti si se to potrudila. Sve je cozy, sve je onako cicus macus. To je tako. Jer ti si taj zomfa. Vidi ovo. Spavaš li mirno Kardashian Kim? E. Šta brate, ja sam izmislila, plus kroksice, naravno to nemoj nikada zaboraviš. No me interesa bre. I ovo, znači, bukvalno izgledam ko svaka treća likuša, majke. Da smo rešili? Ne, a meni je ovo cool. Iskreno, meni je ovo cool. Uzet ćeš svoju depres torbicu, ovo je moja depres torbica. It has been through shit with me. Sad se možda kao i osjećam, imam neko samopouzdanje. A pritom si cozy. Sa diskrecija, out. E da vidimo dalje šta smo imali. Sad dolazimo do zanimljivog dela. Sljedeća persona jeste Mica Vajberica. Ovo je osoba koja ono kida. Mislim, kidam ja u svakoj od ovih ličnosti. Nemojte vi pogrešno mene da shvatite. Jer to je prosto stvar karaktera. Mica Vajberica je ono, kreativno 24/7. Ideje je gas u svakom mogućem smislu. Uvek u pokretu, pomalo je luda. Ima neke fix ideje. Tako da ovdje piše spremna da eksperimentiš. Sve to ja pijem, kao što ste vidjeli, Nescafu. Nescafa, to ti je ona kafa sa penom, što je stalno ono tiki. E, tako od prilike zamišljam i sebe. Znači, tiki kao osobu. Ta vibra koju ja širim, to je. Mislim, nije ni čudo što me svi vole. Ovdje ulazimo u... E sad! Što bi se reklo, osjećam se kao da mi trebaju samo još ove kaubojske čizme i ja sam ušla u ulogu, prijatelji moji. Ovako, vajbujem. Ja bih rekla, baš dobro furamo ovo. Biramo, šta je to što želim danas da budem, biramo koji je to film koji danas želim da živim. Jel želim danas da se osjećam kao kaubojka, tako ću, brate, da se osjećam. Znači, razumeš? Bolje bi mi bilo da ja to iznesem u full. Znači, najveće sam, gdje su mi kroksice, ove ne mogu bos. Meni je također mnogo lepa i ova boja. Jedno što je mana kod ovog outfita jeste što ne mogu da nađem ovaj kajš. Ali, poenta sa ovakvim outfitima jeste gdje imamo kolandaranje. Razumeš, da si ti osjećaš, brate, ko da si ono upravo izašla iz Indija shopa. Bukvalno si hodajuća boja, blingi bling. I to radi, prosto radi, ne znam, vidi, baš se lijepo osjećaš. Baš mi je onako cool, bre. Znaš što je poenta ovdje? Što kad ideš, čuješ se ko ne skafa koju zgzgzg sam. Ovo je tako ono grčka vibes. Šta se pije u Grčkoj nego ne skafa? Se onako landara. Ali lagani su materijali, u pitanju je neki lan i tako dalje. Generalno ovo, si iz auta do kancelarije, ti ovo možeš i zimu da nosi. Moraju farmake da budu iscepane. Mogu da budu čak i ove zvoncare. I voila, a ovo sam inače našla. Sve sam u kreativnom vibe nešto što odiše nekim bojama. I nešto što me uglavnom stavlja u neki film. Osim se baš kuzla, mi se ne skida ovo. Ovo mi je rano. Uvijek znaš gdje sam, da me nikad ne izgubiš, razumeš? Mica Vajberica, out. E sad, ja sam ovdje dosta razglavala kako da nazovem ovu posljednju svoju ličnost. Znači šta se brinete, znači ove pantalone su osnova svega što ćete vidjeti. Ovo Mica Fencerica ili Mica Klaserica, Klasikica. Evo koje su karakteristike ove persone. Piše ovdje boss ass bitch. Miriše jače. Što znači kad miriše jače? To znači da ja tad uglavnom stavim mnogo parfema, što nije neka velika navika u prethodne dvije persone. Prethodne dvije persone ja volim da se osjećam na sapu. Idemo dalje. Calm and collected. Level headed. Business like. Da sam ušla u stanje drugačije jedne pripravnosti, a to je ono
ja sam apsolutno ubeđena da mogu sve. I ne postoji stvar koju bi ti mogao ikada da kažeš, da mene ubediš u suprotno. I to izbija iz mene. I nije lažno, ja to zaista mislim. Kao što isto i mislim da odlično izdržavam ovaj vlogmas i svaka čast meni i svaka čast svima na svemu. I pre svega, I wanna thank me for believing in me. Naravno, ovo su momenti u kojima mi pijemo gabuđino i sve ostalo u fancy kafićima. Čega ja te ima pregršt u ovom selu zvanom Vračar. Iako si fencerin, opet si klasi. Klasika je nešto timeless. Ne moraš ti da imaš mnogo para kako bi to postigao. Moraš da imaš mindset kulture življenja. E, tako se to zove. Da li možeš da pogrešiš? Ne možeš da pogrešiš. Taj crni džemper, gdje god da hoćeš da ga kupiš, samo je razlika u tome koliko si ga platio, koliko puta ćeš moći da ga nosiš, a da on nije apsolutna katastrofa. Ono što nijedan outfit koji sam vam prikazala nije potpun. Pojenta priče jeste... Već smo na dobrom putu, već smo na pola. Point je da imaš neki jednostavan nakit. Ne zaboravljam svoj sat, sat je neka klasika, razumeš, koju nosiš kao nakit. Sad imamo jednu jako dobru, jednu jako stabilnu osnovu, to je štampač. Šta bi Mica fencerica uradila? Čak i ako sam upravo spremala ispit, izašla iz kuće i nemam nikakav posao, razumeš, idem u kafić, ja ću da ponesem ovu torbu. Zato što ono u fazonu, ono u žurbi sam sratila sam na kapućino. Da živiš to što želiš jednog dana da budeš. Iz rezervda. Pritom imamo i ovaj klasičan moment ovog nekog presijavajućeg krzna unutra. Hvala crnom petku. Onda kažemo hello. A nije li to black crow moment? I obavezno se nadrniš. Čas. Ja otkud najljepši ide osmeh. Ako hoćeš neku malo više casual varijantu, znaš nisi upravo s posla. Ovaj moment jer sam spomenula svoju deprica torbicu, to je ova torbica. I ti si klasika varijanta. Nema na čemu i to sam vam rešila. Kroksice ti super idu što? Ja mislim da kroksice su poenta ovoga. Pogotovo crne, znači nikako teget, razumeš teget. O, to se ne radi. Međutom, ako želiš naravno malo da začiniš čitavu varijantu. Staviš crveni karmen. Staviš crveni karmen. Bjeć. Klasikica. Mica klasikica, razumeš, čak da staviš. Sad nebitno, ne mora to da bude savršeno za video. Možeš ga naravno staviti savršeno. Ne samo da ste rešile varijantu, nego ste spremni i sve ostale da reši. Kako ka... reši. Ovaj vlogmas, to će ono najgore iz mene. Ali to sve dolazi s ovim samopouzdanjem. Mica klasikica ili Mica fencerica. Sad ovdje već imamo onaj moment, let your girls. Imaš i hvala vam, mislim, kakve god da su. Male, velike, leve, desne, jednake, nejednake, nije važno. Bluza ovog tipa koja stvara ovaj. To i crne pantalone. Naravno, ti sve ovo mnogo lepše upašeš. Vrate, stvorena si za neki kapućino. Znači, samo zamisli sebe, sediš ovako, znaš, u nekom fancy kafiću. Evo, npr. Zamisli da je malo veće. A? A? Hvala da vidim da sam sve. Vrate, sve sam. Hvala mnogo što ste gledali ovaj video. Ja sam se iskreno poprilično zabavila. Ja nije trajalo predugo kao što sam očekivala. Bye bye, a idem sad izaberem koja ću ličnost danas da budemo. E, sad mi je sve lepo ovako sređeno. Pogledaj ti kako sam ja sve to lepo uredila. I otprilike ovako izgleda moj mozak trenutno unutra. Ovo smo ja i moj mozak. Inače, ovo bi bio dobar thumbnail možda. Mica fencerica out.